Nenad Macanović Bebica nasrnuo je danas na svoju devojku Teodoru Delić, a obezbeđenje je odmah reagovalo i razdvojilo ih. Koga lažeš ti 5 meseci? Ti si mene lagala, koga si htela da zoveš? Jel te nije sramota da lažeš? Vikao je Bebica. Šta te briga, možeš da me pratiš koliko hoćeš. Nije išao odnos i to je to. Htela sam da izgladim sve. Rekla je Teodora. Nakon ovog razgovora Bebica nije dao Teodori da izađe iz garderobera dok ne razgovara sa njim. Delićeva je striktno odbijala, a on joj je uništavao lične stvari. Potom je i fizički nasrnuo na Teodoru, pa je obezbeđenje sve vrijeme bilo oko njega. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.